Konkretno, po protokolu o saradnji, vodovod i kanalizacija su se obavezali da urade projekte i lokacijske dozvole za izradu kanalizacije u ulici Albe Vidakovića, Siriškoj, Kameničkoj i Stražinovskom. Ovo je prvi deo toga koji su oni obavili. Sredstva za ovu investiciju su mesna zajednica Aleksandrova obezbedila iz samodoprinosa, tako da je komplet finansiranje mimo tog što su uradili vodovod i kanalizacija, urađeni sredstava samodoprinosa. Drugi deo tog protokola se odnosi na jednu puno veću i važniju nama problematičniju stvar. Odnosi se na tri ulice u blizini 29. novembra, Kameničku, Stražilovsku i Sirišku. One su ekološka crna tačka, ne samo mesne zajednice Aleksandrovo, nego i grada Subotice. Tim protokolom o saradnji vodovod i kanalizacija se obavezao da će uraditi lokacijske dozvole i projekat za kanalizaciju te tri ulice. To je u fazi izrade, međutim imamo mali problem pošto ne možemo iz sredstava samodoprinosa da radimo finansiranje toga. Moramo da se snalazimo za pare na neki drugi način. Jedan jedini verovatan način su IPA projekti međunarodni koji finansiraju takve stvari i iskoristili smo i ovu priliku da zamolimo vodovod i kanalizaciju da malo ubrza te projekte da bi na vreme, blagovremeno mogli da podnesemo projekat za finansiranje.